unazad nekoliko godina Svetski dan poezije se obeležava u našoj školi, uglavnom zadnjih godina, ne uglavnom, nego učenici naše škole su zadnjih godina učili pesmice koje su recitovali i obeležavali smo na taj način Svetski dan poezije. Ove godine nastavnici naše škole su spremili pesmice koje će da recituju i za učenike i za roditelje, a učešće u priredbi su uzeli i neke od roditelja naših učenika. Svetski dan poezije je ujedno dan osoba sa Downovim sindromom, tako da smo mi povezali ova dva značajna događaja i obeležili do naše škole. Profesori su se organizovali, nastavnici naše škole, defektolozi, svako je izabrao nešto što njemu leži u skladu sa njegovim emocijama, a gosti su nam plesni studiju Fortuna. Mi gledamo uvek kad imamo neku priredbu da pozovemo gosta, učenike iz nekih drugih redovnih škola, da organizujemo druženje, upoznavanje i deci i učenika naše škole sa učenicima iz redovnih škola. Ovog puta plesni studio Fortuna je gost. Balerine su naše gošće i to najmlađe balerine i zaista učenici su oduševljeni balerinama. Ja ne mogu da vam prepričam one emocije koje imaju posle gledanja baletskih predstava jer imaju potrebe da pričaju o njima, za njih su one nestvarne i zaista uvek posle toga čitaju, pišu, crtaju sve što je vezano za tu baletsku predstavu i što mogu oni da prinesu kroz svoj rad.